Ja zahtevam od portparola Rio Tinto koalicije da me nikada više ne prekida kad govorim o izdaji srpskih nacionalnih interesa. O ovome govori i citirani Zoran Đinđić. Pre 30 godina kazao vam je da ste vi opasniji za opstanak Srba od Pavelića, Crne Legije i Jasenovca zajedno. To mi je kazao u ovoj skupštini. Ja ponavljam njegove reči. Njih je ponovio Aleksandar Martinović. Neka citira te reči. Vi radikali ste više učinili na propasti Srba u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini nego Ante Pavelić, vaš uzor. Dakle, sad se vraćam na ono što jeste tema dnevnog reda. Vi ste razognjištili Srbiju. Razognjištili, zanoćili ste nam dane. Uništili ste sve što smo stvarali kroz tri veka borbe za slobodu. Vi ste sa oltara pokrali. Vi ste taj vaš lažni patriotizam stavili na pogon na litijumske baterije. Vi ste zadijasporili Dečane, Bogorodicu Ljevišku. Vi ste učinili da to bude naša dijaspora svojom izdajničkom politikom i sad vi donosite neku svesrpsku deklaraciju. Na posledku u ovom pamfletu nema ni reči o očuvanju rudnog bogatstva ove zemlje. O očuvanju resursa, vode, vazduha i zemlje. Zašto? Pa zato što vam je cilj uništenje ove zemlje. Vi ste, gospodo draga, gori od skakavaca. Skakavci nešto ostave za sledeću godinu. Vi kao termiti, sve da uništite, da posle vas ništa ne postoji. I što ste tako alergični na istinu? Evo vidim, malo pre ste baš alergični na istinu, boli vas istina. Da ste tako alergični na litijum kao što ste alergični na istinu, pa znate gde bi nam bio kraj? Da ste ovako alergični na proviziju kao na istinoljublje, pa znate gde bi kraj bio ovoj granici? Gde bi bile granice naših napretka? Ali za vas ovo nije projekat Rio Tinto. Za vas je ovo projekat Rio Quinto. Rio Quinto je vas taj projekat. U ostalom, vaša ministarka rudarstva je za vas kazala da je Srpska napredna stranka postala džuboks za bogaćenje i bahaćenje pojedinaca iz redova Srpske napredne stranke. Vi ste bili ministar u vladi, gospođo Brnabić. Vi kao portparol Rio Tinta ste bili ministar u vladi kada vam je ovo kazala Zorana Mihajlović. I taj džuboks radi očigledno na litijumske baterije. I kako god ubacite neki žeton, a ubacate žetone Jadar, Šumadiju, Valjevo, taj džuboks peva Danke Deutschland. Danke Deutschland, to je vaša himna koju se vi klanjate i pevate. E vidite, sada je očigledno jasno da je netačna tvrdnja da je Aleksandar Vučić doveden da završi sa Kosovom. On je doveden da završi sa Srbijom. I na kraju svog mandata i on će kao njegov uzor Stipe Mesić moći da kaže: moj posao je završen, Srbije više nema. A sa nabretnog džuboksa će mu svirati Pada vlada, a neće svirati Danke Deutschland. Samo jedan problem u tom vašem projektu. Usto je Jadar, valja se Valjevo, grmi Srbija, nećete kopati. I za kraj, gospodo napednjaci, da vam kažem, da li znate da ćete morati da vraćate proviziju? I to ćete proviziju vraćati Izabele. Izabele. I vodite računa kad tamo budete okopavali krompir, da ne nađete slučajno litijum, jer on će kod vas dugo godina izazivati jaku alergijsku reakciju. Mnogo jaču nego što ste alergični na istinu. Građani Srbije, u ime istine, u ime slobode, u ime pravde, pozivam vas da zajedno očuvamo Ustav Republike Srbije, u ime slobodarske tradicije našeg naroda, u ime trolokavne borbe za slobodu. Pozivam da se organizovanim otporom suprotstavimo ideji uništenja Srbije. I Srbija, i Rio Tinto, i napredna mafija. Moj izbor je uvek slobodna Srbija. Naprednu mafiju na robiju. Neće biti amnestije. Živela slobodna Srbija!